Dakle, u pitanju je Happy Honey sa šljivom, što nam je jako drago, jer to onako predstavlja baš jedan, da kažemo, srpski, izvorno srpski proizvod, dakle kombinacija sirovog meda i šljive. Pravimo i druge ukuse, dakle sa kakaom, sa džumbirom, sa malinom i sa kajsijom. Naravno se sledeći godin da će malina da učestvuje i da dobije dve zvezdice. Dakle, kao i svaka nagrada, dakle jako nam je važno i nam to daje faktički sigurnost da nastavimo dalje, jer nikad u startupu nikad nije lako. Tako da ovo će nam jednostavno značiti da ostvarimo saradnju sa ciljnim tržištima, to su tržište Zapadne Evrope i Amerike. Dakle, jednostavno danas svuda pljušti od inovacija, svi trenutno razvijaju, sve više ima startupa i svako hoće da razvija svoj biznis, tako da jednostavno za to probijanje leda sa retailerima, naravno da nam je jako važno ovako jedan način.